Hej, poštovani prijatelji, ponovo smo u emisiji Veselje, najbolje je veselje. Znate, hej, drugari, dobroveče, još jedna pozdravna, govorna, mogu reći manifestacija veselja, radosti i opijenosti životom. Sa nama večeras Pučko i Kato Patović. Gospodo Patovići, dobroveče. Koronavirus je u Crnoj Gori, ali vas boli kurac, rekli ste mi za koronu, tako ste mi, vas ste mi rekli tako, ja vas pitam kako ste, boli me kurac, ste rekli, jeli? Da, malo mi je glas ponestao, jer kako... Od oduševljenja od vaše emisije. I pratili smo sada u automobilu. Dobra emisija bila. Baš sjajna emisija, interesantan gost i ono prije i njega ispratili smo skoro početka. Muzika je bila dobra, čak i horoskop je bio odličan. Hvala vam. Vi ste rekli da kondori, recimo znate za pticu kondora, vi njega pominjete stalno, da je to ptica koju treba pospremiti, bukvalno da je se uništi. Zašto? Šta kondor radi? Nisam baš tako rekao. Šta kondor vama smeta? U Crnoj Gori nema nijedan više kondor, bile su 3 kondora 80. godina prošlog vijeka, bile su 3 kondora. Jedan je bio tu na Sinjevini, veli kondor, bio je kondor Mača. Da, kondor Mača je bio gore prema Prokletijama. Na Lazaretu. I ovamo je dolje u Ulcinju bio na onoj plaži mali kondor. Vi ste ih sve pobili. Da. Vi ste ih ubili. Šta vi imate protiv kondora? Zašto? Zaklali smo ih. Vi ste ih zaklali. Našli ste ih i preklali ste ih, rekli ste mi. Pa, šta su vam kondori uradili? Jedan od njih mi je napao krdo kokošaka koje sam imao. Mučio ga je. Pokasapio ih. Glavno ga mi je pijetla izjebao, rekli ste mi. Odnio gore u visine i bacao ga. Ali je li ga jebao? Što ste mi rekli da ga je jebao? Je li ga jebao? Ne. Nije ga jebao? Ne. Zamijenili se za kokoškom. A da, jebao je kokošku. Pošto moj pitao je mislio da može kao mačka, se družili sa mačkama, da ima 9 života. Ali nije imao. On je istoga trena umro. Pao je dolje i umro. A mislio je da će preživjeti sigurno. Nije bi pokušavao da leti. A znao je. Nije znao kako... Nešto malo je znao da leti. Nije znao kako da izađe iz toga stanja i samo je pao i... Prepao se. I nastradao. Da, vi ste plakali tada, rekli ste mi. Prvi put da ste plakali. Da. Sad mi je isto loše... Vaša kokoška Satnik, tako ste zvali. Da, to je njegova ljubimica bila, ona je napravila krdo svojih kokošaka i on nju je napao drugi kondor. Ko? Pa rekli ste mi da je nju jebo kondor i da mu to nikad ne možete oprostiti. Da je bilo veliko jaje u nju i da je eksplodirala od kondora jaje. Da ona nije mogla podnese toliko jaje njegovo. Da je on ubacio u nju jaje. Jeste mi to rekli? Da snesne njegovo jaje. Da odgaja kondora. To si mislio. I pukla je. Jeste mi to rekli? On je poveo nju gore na neko brdo da je oplodi i to je u stvari radio i napravio je ogromno jaje. To ogromno jaje ona nije mogla da leži na nju, jer je jaje bilo veće od nje. Onda je ona zvala još svojih članica iz krda njenih kokošaka i tako su oplodili jaje, odnosno jaje je izašlo na 4 kokoške. Znači 4 su kokoške brinule o tom jajetu. I tako je izašao novi kondor kokoška, kojega ja sad imam i držim ga, kondor kokoška. Kako on izgleda? On izgleda, ima kljunasti rep, nešto slično ranijoj majci naravno, a ima i pjegave uši ima i ja sam mu stavio začkoljice one male na uvetu da bih znao da je to jake, baš je jak.
On na oca ne liči ništa, rekli ste mi, zato ga i podnosite. Ništa. Zato ga da ga na oca liči i da ga zakla. On je X, nije X mužjak. X mužjak. Trećega ste kondora našli u Ulcinju i ubili ste ga kolima, rekli ste mi. Da. Išao sam... Srećom smo ga, nalećeli smo srećom na njega. Išao sam kolima na njega, vidio sam ga, pa mi je pobjegao jedno 2-3 puta, pa sam se ja onda... Vratio na rikverc, sjećaš se? Vratio na rikverc, zna mi prijatelj, pa sam ga probao da ga udarim zadnjim dijelom i to mi je utekao, pa mi se pokrao. Onda sam ja, sjećaš se kad si krenuo pod njega, da ja sam otvorio vrata, probajući vratima da ga dignem, ali sam ga promašio. Jeste. Onda je on ga promašio, onda mu se zakoprcalo kako je bio nježan, on je bio isto nježan, zakoprcalo mu se to u šljivu od auta i ja onda nisam mogao da zavežem šljivu od auta. I onda sam išao naglom brzinom 4400, otprilike 4400 i udario sam u babu. Nisam u babu, nego u drvo i tako sam se vratio i ubio njega u kilometrima, 6 kilometara se odvojilo moje auto, a nije išlo po zemlji. I usisao ga je ovaj izduv naš i samlio ga je, potpuno ga je samlio onaj kako se zove, onaj lanac, od bicikla. Za alternator, kaiš. Da. Zupčasti kaiš potpuno ga je samlio. Ali ste upropastili Fijata. Znam, ali je šteta, njemu je šteta. Njemu je veća šteta. Njego Kondoru mi smo kasnije i kupili auto. Novi, a Kondora novoga nema, jer? Nema, više nije. On ne može ništa tu da uradi. Znači Kondor je pretrpio veću štetu. Veću štetu je pretrpio. I tu ste makli sve Kondore. Sad ste mi rekli da u Hrvatskoj ima jedan Kondor, ali da vas ne puštaju da uđete ne tamo. Ne puštaju nas tamo, ali ćemo mi ići. Znači mi idemo svuda gdje su Kondori, idemo da ih uginemo i da napravimo što više dobrih i ljepših ovih ptičjih krda. Puno vam hvala, gospodo Patovići, i mogu li da vas poljubim? Da. Svaku